Zahvaljujući celokupnom angažovanju novog menadžmenta, mudrim i pametnim odlukama sindikata i velikim, iznad svega, želim da naglasim, velikim razumevanjem, strpljenjem, ponavljam, zaposlenih Tigra, mi smo očuvali ovu kompaniju koja je proživjela izuzetno teške trenutke u proteklih 7 godina. Ne mogu da kažem da je sada sve to na jedan, da kažem, sasvim prihvatljiv način rešeno, ali puno toga je prevaziđeno. Tigra danas beleži, pogotovo u zadnjem kvartalu, pozitivno poslovanje, poslovanje koje u zadnjih 7 godina nije zabeleženo, što želim da se time i pohvalim. Moram da naglasim i da kažem, sa dolaskom direktora Vladimira Ilića, kompanija je apsolutno preporođena njegovim najbližim saradnicima, to mislim na, i na najuži i na ovaj širi deo menadžmenta. Ima maksimalnu podršku sindikata, postoji obostrano razumevanje, postoji taj partnerski odnos koji retko u Srbiji, uz dužno uvažavanje mnogih kompanija, ali to je ipak manji broj, mi spadamo u taj manji broj gde se poštuje taj partnerski odnos, gde se uvažava predlog sindikata ili se makar on razmatra da bi se došlo do pravog i zajedničkog cilja, a zajednički cilj je samo prevazilaženje svih tih problema koji su nas zadesili i zbog toga u velikoj meri uspevamo. Da u narednom periodu, da li će to biti kraj naredne godine ili do kraja 2020. godine, želja je da Tigar bude uspešno privatizowana firma, ne privatizacija, to kao predsednik sindikata izričito naglašava, mi nećemo dozvoliti, pa dok sam ja na ovom mestu i sa predsednicima i sa odborom sindikata, da Tigar bude samo privatizovan radi privatizacije, nego da bude uspešna kompanija, primera radi, kao i naši ovde susedi Tigar Tajers, koji je sigurno jedna od najuspešnijih kompanija u Tigru, to je za jedan primer. Zato želimo da damo kao sindikat puni doprinos u celokupnom ovom sistemu, ali moram da kažem da Tigar, pogotovo u zadnjem kvartalu, beleži fantastično dobre rezultate.